Tako je, Macola udrije bedno pile, sačka ga! Haha, kučko! Mamu ti jebem! Jao, vidi ga, jesi spreman, pilence? Nego kako. A što si mi providen, lepi? Aaa, zato što nisam stavio da možda se kovemo. E da ga jebem baš! Dva pogleda. Ne veze. Gde si baš uskrmeljive oči, a? Ne, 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 da! Lepičko! Leti, leti, moj galube beli! Ne, nema pičko. Zajebo sam se, nisam stavio da možda se kovemo. Da, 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 da. Da, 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 nema, pa boja roze, boja manje odbija sunce. Moguće, moguće. Da, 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 da. Di treba skoči, di treba skoči. Nemam pojma, jebate mogu. Verovatno naredu. Pazi, nemoj da izgledeš. Opa, pičko, to je to. Idemo pravo samo. Gde si, pilence? Putata, vidi ko je brži. A nije fair. Tako je. Zna se ko je kralj od jebeni drumovi. Jo, pile, sam mi te žao. Jooo! Vozi vre, majke ti ga! Imaš tu i drugu, da znaš! Kučko! Aaaa! Marš, pičko jedna! Aaaa! Kako sam se zajebo! Jao, kako sam se zajebo! Što nisam namestio da možda se šibamo, bre! Jela! Gde sad ovo idemo? Šta je ovo koji kurac? Treba se! Aaaa! Namestit ćemo! Sad će ga resetiramo, sad vidimo ko će pobedi! Idemo, da, zna se ko će da pobedi. Izgleda da je sve jasno, izgleda da je sve jasno. I ja sam pobedio. Da li si spreman da umreš? Da li si spreman da ti isprašim guzicu? Da će koma praši. Sad ćete vidimo. Play, batice, play, evo ga, launching session. Sad ću da te otrsim ko svinja masenđa. Alo, pilence! Kučko jedna! Kako se puca? Ne znam. Ja ne sad ja! Jao bože kako smo glupi, da li moguće? Hahaha glupak! Puši ga pile, kako se koristi ovo sranje? Nije fora, nije fora, nije fora. Nije fora, ne znam kako se koristi, gled trafik radi, jebe mu mater. Ne, jebo mi! Jebo mi ovaj džavo, dobre. Uhuu! Jaaa, kamen! Jebem u materu pičku da mu jebem! To da moraš paći na kamen. Jebat ću te usta kad te stignem. I ne resetira se na F, samo da znaš. Nego? Ne znam. Nisam uspio da ga resetujem. Jaaa! Promaši rampu! A, kurac, ja sam! Glupo. Kako smo glupi, brale, ovo je nevjerovatno. Ajde, pilence, te vidim sad, čičino! Aaaa, opet sam promašio! Šta to puca koji kurac? A bilo bi dobro kad bi znali jebene komande. To, to, bravo, to je Macola kralju! Idemo, Macola! Yes! Puši ga si sobe! Opet sam promašio! A daj bre! Glupa. Mrš! Ej, evo ga, respawn. Kako? Puši ga si sobe, evo me. Gore sam. Kako respawn, znači je? Hahaha, kučko! Drži šef. Drži šef. Ajde pilence dušo mala, deši. Umro sam. A, opet sam promašio, ne mogu da verujem. Opet sam jebeno promašio. Dobre. Ja isto. E moje, a! Podigla me vetrenjača, jo! Tako je, Macola!
Tako je macola kralju! To, pilence! Juhu, tata! A jebene gume! A, kučku! A to? Da, da, da. Nema pilence, mislim da se za ne! Jebem ti mater u pičku! Znaš koliko mu treba da me raspavnuje? 20 dana. Evo ga! Tako je! Gas! O bože, kako je jadno igrati ovo bez džojstika. Uuuu, opet sam promašio! Ebem ti oca ti jedan, Džavole jedan! Jesi mi mazo gume sa slaninom, ajde priznaj. Si mazo gume sa slaninom. Jes. Znao sam. Ne, ovo budala se skira. Jesi govno, znao sam da si govno, znao sam da si govno! To je to. Tako je macola opet. Ne, jebe mu mater. Ne, ovo je definitivno najgori. Tako je. Tako je macola kralju. Idemo. To je to. Ne. E, daj. Izginuo sam opet. Gde si, pilence? Juhu! Si živ, brale? Nego kako? Jesi me prešao? Da! Serem ti se usta. Gledaj gde. Ja sam prošao to malo pre, kako sam glup sam... Bože, spasi me moje glupoće. Gle, budalu! Ne mogu da verujem. Znaš kako, uopšte nisam glup, da ti kažem ja. Bože. Gde si ti, sine, jesi prešao? Nego kako? Jebem te usta, ti se serem baš. Gle, opet! Pa jednako im je kurac, bre! O, jebem ti budalu. Još sam se kladio na sebe. A znam gdje pogrešim i uvek se... Vidi ga! Da li možda ve, uvek isti, da. Nema, nije. Ova glupa vjetrenica me skrnula s puta, nije fair, ovo nije fair, ovo ne smo se dešao. Dobro. Evo, čekaj, na koga si se ti gladio? Na sebe? Na 500-600 dolara, ne znam, evo ga. Konačno! To! Tako je. Sad nema jači od mene u selo. E, to, pičko. Tako je, pičko. Tako je, pičko. To sam, gle! Pokusim je vetrenjača, majke joj ga nabijem. Gle! Ustaj, bre, idiote. E, imaš ovdje jednu zboka. Pa sad ću da jebem dandalo. Aaaa, ne! Evo, pa digla me, ne! Me ti mater. Bože. I mali te Bože. Aj sad. Idemo. Dobro je, nije onaj isti đavo. Uhu, yes. Konju. Sad će da vidiš kako se vozio. To, brale. To, sine. Tako je macola. Stiže macola. Ništa ne brini, kučko, tu sam. Ko je pošao prvi? Otac. Puši ga, bre, evo me, tu sam. Gde si, kučko? Završio sam to. Jebem te, usta ti se serem baš, da znaš. Gle, pičku jednu. Ne sam školala! Preskočio sam, jebem u mater! Da li moguće ću izgubim sve jebene pare? E, gore smo odlično. Ne sam školala! Ne sam školala! Koji mi kurac? Ne, ja sam debil, to nema nigde. Pomeri se jebene Eliso! Opa, dobre. Tako se radi, tako se radi, to je to, stigni jebenog pileta. Ćao, pičko, ne! Ne, opet, daj bre, koji kurac bre. Kurac bi ti mene pobedio da ti nisam rekao za respawn, brate. Jebao me, đavo kad sam ti rekao.
Yes! Ne! Ne, opet! Mamu ti jebem u pičku! Ne, znaš šta, ovo kad te neće, onda te neće, razumeš, i džabe. Pa znam. Ja malo prekinem, koji jebeni retard 20 puta na istu stvar? Da! Dobre, dobre. Dobro je. Jump. Ne, ne, opet sam promašao. Jebem ti oca, ti jebem, ti jebem. Vidi ga, pičko, opet si me prešao. Jebao sam te kad te stignem. To je prošlo buduće vreme, da znaš. Prošlo svršeno. Da, ne, prosto buduće. Jebao sam te kad te stignem. To ne postoji, sine, samo kod mene ima. A postoji, postoji ništa. Ne, stižem, pičko! Dobro sam uložio pare, jebem ti mater! Kuši, kurac, brej! Dobro sam uložio kesu. A jebem se usta baš. Dobro sam kesu uložio, ne! Sve pare ima da mi vratiš, da znaš. Pičko, jedna prevarantska, pogledaj ga. A, opet sam iskočio, pa daj! Samo što ovo tu sad na boku kuješ, bez... Šta, već si stigao do onog wall ride, a? Da. E, serem ti se usta, ti se serem. Evo opet, pa daj bre, koji kurac! Jebote, koliko sam jebeno retardiran, ne mogu da verujem. I to samo zato što igram preko jebenu tastaturu. Puši kurac bre! Moš majke ti ga! Turim te na kurac, ovaj moj pravoslavni pizdat je materin. Aha, ne! I dalje nastavljamo sa sramotom. I evo, nastavljamo sa sramotom, jel me gledaš, a? Macola zvan. A, opet ne! Ali, je ti možda gledaš kad ja igram, a? Da. E, super. Možeš pulat toliku... Jebem te usta, te jebem, još sramota će bude na tvom kanalu. Evo, kurac, pao sam sa volana. DNF! Jebem ti mater. Šta znači DNF? Eto. Kaki kebab? Kaki kebab, bre? Jeo kad kebab, care. Ne, nisam jeo kebab, jok, zato što sam gladan, zato te pitam. Misliš, šta ti izgledam koji je jebena zebra, misliš da zebra ne jedu kebab? Pa šta ja znam kad pitaš kakav kebab, kaže samo natural, samo kebab i to je to. Aaa, samo natural. Zašto jede kebab sa brazi luka, e? Već si me ovaj spripadao koji Srbim pa da ne jede kebab ono. Jebem ti, sve ti jebem. Zasi gledajmo si me. Nagutaš mi se prašine ko zetski larabe. A stavio si ova stranja. Ne, ne baš moš pičko jedno. Uši ga kučko. Smiri se mu. Jao, najbo si, najbo. Što jedeš govna da se koristi na e? Koristi se na e. Nije na e pička ti materina, na koja se koristi, ne laži. Meni je na e, care. Ne laži! Stvarno ne laži, gle. Meni sirena na ebre! Ne! Aaaa, kučko jedna, aaa! Ja sam prije na e koristio, nije. Nije na e! Na koje? Care, pa je. Nije bre! Gle, skočio sam s motora! Kako sam glup! Pičko jedna! Nije na e, na koje dugme se koristi? E, care, sad... Ne laži, pičko jedna, nije ne! Kako sam te raznesao, dudije? Jebat ću te usta za ovo, nema veze, pičko jedna smrdljiva. Nećeš da mi kažeš. Hoćeš da se kačeš tu i sa... Nije na E! Ma sa E! Pa jeste, gled, stvarno jeste E! Viš budale. Sad si ga najebo, sad si ga najebo, pičko! Nemoj, da se... Ja sam ti samo htio pokazati, demonstrirat. To nije sad... Sad ću ti ja demonstriram, sve ti jebem bezobrazno. Sad će da vidiš. A kako menjam, šta su ove jebene munje, šta je to? A kako se koristi nitro? Isto sve. Ali ga moraš pokupit, ako ga ne pokupiš, ne možeš ga koristiti, jeboga ti. Nema, a kako biram rakete ili nitro? E, to ne znam, to nisam. E, pa jedeš govno, ne može nitro da bude, onda ne. Je, care, jer piše, šta, nemam pojma, ja sam tisno, ne, i meni rad. Pičko, nema problema, bre, pa nema problema, ja jedem, gang! Zakucao sam se u rampu. Ništa, znaš koliko sam uložio ovaj put u sebe, 10 soma, care, 10 soma. Idemo, ja sam, ali nemam te pare. Ne znam odakle sam uložio. Sa računa. E, turim ga na kurac baš, a čim uzmi sa računa. Jebem ti mater, udari me Elisa u glavu! Da li moguće, bre? Nemoj da pusti da te Elisa udara. Ne, ubio sam u vazduhu i udarili me u glavu i skinulo me s motora. Da li možda veruješ?
onako me poklopilo dozdole. Kao majka kad me bila sokalgiju po glavu kad sam bio mali, tako nešto. Evo ga! Janko, nemoj Janko. Imaš ko je to došao? Istegni. Pa ti imaš po... Ne, opet me skidalo s motora, ne! Imam ti manter u pičku. Tam budi televizija, ali na onoj drugoj strani. Da, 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 idemo, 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 jo! Nisi macola. Evo me u pičku materinu! Macola, pa da. Da, daj opet, bre, pa koji mi kurac? Ne, nešto mi nije u redu. Nešto si mi čaro. Pičko, jedna, ko zna šta si mi uradio? Gle, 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 kako sam glup! Tako je, macola, debilu! Kad sam te pogodio s raketama, sam te otvorio. Ujebo si me, žešće, zato što si pička, ali nema veze! Sve će ti se to vrati! To je izdefinisana. Da, bog da... Pička je izdefinisana. Tačno, jebeni... Crossfitter, gde to može da bude čovek? Vi ste jebene nemani! Najbolji ljudi to... Ne, ma ne, show. Koliko dižete na benchu? 20 kila? Da, 30. Idemo! Pa da, to je dobro. Tu ajde. Sam pičko, spreman sam! Ajde! Najebo si sine, šta si me već pobedio, a? Nisam, nisam. Jebo sam te kad te stignem, nema veze, ajde. I ovako mi snimanje ostalo uključeno. Nemoj snimat bez veze, ljudi će mi gledat. Sad će, pa uvijek mu jebeš u početku, sad nećeš, sine. Sad si se sjebao, ne, opet toga, daj, bre! Jebem te usta, te jebem, sad ću te sačgam, da znaš. Dođi vamo, pile jedno bolesno! Evo, opet, jaaa! Jel moguće da sam toliki jebeni retard? Da. Si sneo jajce, a si sneo jajce. A! Za malo sebe da sjebem! Nema mi draže, zato što ima ovaj chicken dance, ej, to je... To je mi legata. Dobre, skapirao sam! Tako je! Tako je, macola, udri jebeno pile, sačkaj ga! Haha, kučko! Mamu ti jebem! Usta ti se serem, da znaš! Džubre jedno smrdljivo! Sad ću da ti jebe mater! Sad ti dođe macola, ne moj se brineš, lepi! Hoćeš kurac! Uuuu, puši ga pičko! Ne! Ej, macola, mislim da se fulo. Puši kurac! Usta ti se serem! A šta ti si kao pogodio, a? A? Ja sam gore, care, ja sam prošao ovo. Pa važi, brate, važi, ti si vežba ovu stazu, pizdati materina. I sad kao ne zna stazu, kao... Maš bi u pičku materinu, mene si našao da seriš. Ko zna koliko si igrao stazu, ja naivan došao da igram. Sve ti je bezobrazno! Aaaa! To je to, ne preskači, mamu, ti jebem u pičku, bre! A jebem ti mater. Da. Slušaj, ovo ne sme da se objavi, sine. Majok. Ne bi to nikad. Jebem te, usta te. Priznaj, pičko, namerno si, ko zna šta si ti jebem! Evo, gle, ubi me! O, krvi ću ti se napiti. A kako sam te to čekao lijepo na raketu, bože dragi, ej. Ma da, pa jedino to umeš, rakete da biješ. Ovo, kurat, gdje ćeš sad da mu daj, gleg, gleg! Vem ti mater u pičku! Isil power. Ne, ne, sjebao sam se skroz, nešto mi nije u... Dobro. A kako sam igrao, onaj, ba ja ću sve ovo da isečem. Ovo ništa neće se vidi, aaa! Pogledaj me kakav sam retard, koji mi kurac? Bi rekli takav sam ka cijelom tijelu. Da. Očigledno. Jebeni retard, glup sam ko kurac. A ludi sam loš motor, ovaj motor mi se ne sviđa. Ma ovo je moj dobar brej nego što sam ja idiot. Neki put me hoće, evo gledaj sad recimo vozim lepo. A neki put me neće, to ti je karma je kučka mamo jebem. Da. To je ona vaša grupa iz Hrvatske. Tako beše zove. Žena, žena, jedna žena. Zar nije bila to cijela grupa? Aaaa, opet pičko! Jebem si mate. Jesi prošao checkpoint? Jesam, valjda. A, te reći, nisam.
A mogu bi ti neki buti da se čekaš ono, da bude... Ovaj moj, ovaj motor ne može postići ovaj brzinu dovoljno da se skoči na to. Mm. Crko majci da Bog da! A ne, opet me pa idi u pičku, mate! Ne, stvarno sam i retar. Da, dođe gore. Dođe gore i umre. Da, da, ne, ne, ovo baš neće ići. Ne, ne, nema šanse da se to počne. Dobre! Dobre, jebeni checkpoint, dobre. Ej, do pičku, mate, ne, bre, u Elisu! Pa da li je moguće? Nećeš me sad, mamu, ti jebem! Gle, gle, gle! Jebote, ja jebeno ne verujem! Ovo je tu neće, nema šanse naš. Šta? Ne mogu, ne mogu. Se popet gore. Uzmi nitro. Nema nitra na spavnu, to je nije. Aha. Ja sam ga upravo uzeo i presekao sam i sjebao sam se. Samo da sam ga držao malo duže. Uzeo sam loš motor. Trebam uzeti isti motor, onda će biti fora. Da. Tako je! Tako je! Ne da ispadneš, ne da ispadneš, majke ti ga! Ne da ispadneš! To! To! Yes! Ko je bio prvi? Ko je bio prvi? Gledaj me, gledaj sad ovo. Ne vidim ništa, sve mi je crno. Umre. Wasted! Ko si ti wasted? Ti si wasted sada. Kako wasted kad sam prošao kroz cilj? Pa jesi, ali opet si wasted. Zašto? Pa jer padneš na pod, jebi ga, zašto? Pa dobro, ti si izgubio, utata, pičko! Utata, prvi, puši ga! Yes! A moram ja i tebe nekad pustiti da pobjedim, ajde. Da. Upravo si, hoćemo neku drugu trku ili ćemo isto? Možemo probati isto sa motorima, ajde. Haha, vidi ga, puši kroz! Sine, jesi spreman? Jesam, starke su isto spremne. Idemo, pičko! Prepio sam se... Šta si uradio? Prepio sam se. Ma, seriš. Weapons enabled. Da, da. Zašto enabled? Pa imao si i pre... A ne, bre! Koji kurac! Imao si i pre oružja i enablovana, bre! Vidimo dalo. Šta, o? Da hoćeš mi ga kosut. Dobit ćeš ti sa svoje, sine. Ništa se ne brini! E, sviram, e, jebem si budalo. Kako mu je škola, tri ova za ovo izgleda. Aaaa, puši ga! E, sam te full, a? Jesam, jesam. Puši ga, pičko! Diga, maco. Jeste, maco, leci ga li! Ne, nemoj domašiš jebenu rampu! Jebem ti familiju, pičko, da ti jebem, bre! Gledaj, gde me bacio, gledaj, gde me bacio, bre! Skroz iza. Pa je sad ovo? Gle, udari mu jebeni kamen. Pa da li je jebeno mo... Ne. I ne mogu da, zašto ne mogu reset checkpoint? Nisi prošao checkpoint. A on zato je otac gore, neee. Ma popušiš ga, bre. Pičko, jedna smrljiva. Jesi nisana. Vidi ga kako mali skače, to... NE! Preskočio sam opet! Pusi, bravo! Ej, ba, Colo, moraš pogoditi rampu, ne fula. Volim ti ga u guzicu, bre, mrš. Pederčino! Vidimo, skačeš opet. Da. I, zaletio se, zaletio se. Evo me! Dobro je! To je to, to je to. Si to ti? Pao. Gle, gle mene, majmuna!
Ja te čekam, ti kuješ. Ti padne. Jo, čekaš me, ne seri me. Nemam dovoljno brzine. Imam, sad imam. Sad imam, odlično. Gle, budalu. Oh, fucking retard, ne mogu da verujem. Znoje mi se prsti, nisam ja navikao na ovo. Ko je? Ne! A, daj bre! Prošao sam ti, a? No, osmo sam, džoku. Prošao sam i opet sam se vejstovo. A, ne vez, prošao sam ja, ide. A, nema veze, bitno da se mi zabavljamo, da nama lepo, razumiš? Da se nam ne bi bilo ljepo, je. Pa da. Mislim, mi se ne ljutimo jedni na drugi, jel tako? Nama je baš fino, mi volimo da se ovako međusobno zabavamo. Tako je, tako je. To je to, to je to, to je to! Iza tebe sam, pičko! Aha! I ja sam se sjebao. Ej, si ti sjeba? Radićeš sa kašikom na medvjeda, macova. Kaže se kašikom na bager, seljačino. Kašikom na bager, isti kurac. Nije! Nije isti kurac! Bager je došao prvi, pa... Bager je došao kurac. Da li bio bager? Sjebao si se bagerčiću, sad će promašiš. A promašit ću. Jel' moguće? Ne mogu da verim. Jebem te ustino! Nema veze, sad će da najebeš. Nisi uzao kumu, šta si te uzao? A kuma, šta je? Ne, Elektra, šta smo uzeli, kuma? Ma kuma je bre, mora da je kuma. Mrš bre, pičku materinu. Da se gađeš sam. O, tako, kradeš oružje, pičko, a? A ima još neko ko će da ukrade oružje. A, ne, moraš to naučit pogodit čovjeka s oružjem. Pa lako, pičkatino, nauči sklećeš u krivinu, majke ti ga. Koliko si se puta zapljeto? Ne znam. Imaš tamo jebenu kočnicu, da znaš. Sad ću da te oderem, dosta sam te puštao. Sad ćemo vidjeti ko će koga da dere. E, zamisli, promašio sam jebeni kamen, e. Bravo, naučio sam. Jedi, jedi. Haha, pičko! O! Ko ćeš da nastavimo da se družimo, moraš da me pustiš da pobedim danas. Naravno, Piliću, sad ti je jasno ko je najbolji vozač ovde, zato što sad vozim bez jedne greške. Jasno ti je da sam te svo ovo vreme puštao da pobediš. Haha! Juhu, gde si, Pile? Pilence? Volim. Gde si? Evo me. Da, ne! Ovu savršenu sam fulo. Hvalite me, usta moja. Dok me padnem dole i... Ne, brini se ti ni... Gle, vratio me skroz dole, zamisli, ej! E, znaš gde sam otišao i skroz dole me vratio, zašto? Zato nisi prošao checkpointa. Kako nisam, brašte, kad je checkpoint odmah ovde, jebote? Beskočio si ga bio, ja mislim. Jer je meni pisalo da... ja enter first. Ne, moji sramoti nema kraja, ja bravo da ti kažem. Dobro je, Pile! Sada si ga najebo, sine, evo me vraćam se jači nego ikad, ne, opet. Evo, pričekat ću te. Ali pazi, nije mi jasno, ja sam prešao 2-3 checkpointa i on me vratio na početak trke, jebote. Zato nisi prošao jedan checkpoint, jedan ma checkpoint. Ma ne, vidjet ćeš. Sve sam prošao, bre, nigde nisam zakačio ništa, razumeš? Znači, ajde, ne mogu da verujem! Čekam te tu kod Bulba. Ali ovo sam sve prošao, e, ovo sam sve prošao, čoveče, razumeš? Ne mogu da verujem, majke mu ga nabijem. Nema veze, ovom idem. Gle, budal. Jebem te usta i ovaj kap... Ma jedi govna sa ovim glupim motorom. Jebem te usta, te jebem. Ne znam, sad će da vidimo. Kretenski, kujer. Auto, nema tu brzinu.
Ima, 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 ne, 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 jebem ti mater, ti jebem, skočio sam. A šta da radim kad počne da mi se krivi auto u vazduhu, kako da ga ispravim? Slušaj, Pilence, opet me vratio nazad, majku mu jebe me, znaš? Mene isto, stari, pa mi za mene nije. Jebem u familiju mu jebem, kako ćeš skočim ovdje, ka... Gle, gle, gle majmuna. Jebem ti, mater ti jebem. Evo, izgoreo sam ko licna. Pa je, majku, pičku, kad neće skočit gore. Ja lepo kažem da treba da vozim onaj kurac. To ono brzo. Ma da bre. Pa ovaj mi je izgleda bre. Ne, ne može da doskoči uopšte, evo. Omašim za cijel metar. Ja sam skočio. Ma ja sam preskočio taj deo prvi, ja sam na drugom delu. Pa, šta se onda žališ, koji kurac? Pa drugi deo ne mogu da preskočim. Evo, tu sam ja iza tebe. Sada sam se spavnuo, nego ne mogu da doskočim tu, znaš. Zatak, ne znam, gled, gled, gled. O, ne. Ja, evo ga, uspio sam! O, pičko! Yes! Idi uz gornju stranu, idi uz gornju stranu. Pa da, normalno, logično. Pa ne mora da bude logično, donja je kraća. A ovo su rakete, jebe mi materu, pičko. Koliko si stavio lapova da treba da pređemo? Dva. E, bravo. Bravo, genije. Jebeni retard, ne mogu da verujem. Fucking genije. Evo, izginu. Jebem ti materu pičku. I to loše. Ne, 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 ne. Sa glogov kolac namašćen. Fucking... Gypsy King, man. Gypsy King? A Begić je sad tamo preko puta u onoj bolnici, odmara se, boli ga dupe. Leži i bježi. E, moj Begić. Dobro, Pernata Živino, baš mi je drago što smo se skupili danas ovako da malo snimamo, znaš. Da, da. Baš je to lepo. Mnogo lepo od tebe što si odlučio da mi pomogneš da malo, eto, igram GTA ko čovek. A neko životinje. Pa dobro. Ne, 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 ne! Nisam, gle, opet u početke idemo, jebem te usta, te jebem. To je dobro, car, ja. A šta je dobro, koji kurac? Opet ide onaj đavo tamo. Šta sam se sad zabio, molim te da sam eksplodirao, ajde, ti to meni objasni. Evo, opet, pade to! To! Jo, što me usralo, brate, jo, što me usralo! Znači, do jajima, brate, do jajima, vozi, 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 macola, kralju! Ajde, doskoči, jebem ti, oca! Ne, opet, opet. A ko je tebe rampa najviše jebe? Sad, trenutno, ništa, prešao sam sve. Ili nisam. Juuuuj, brad! A zamisli Begić još kad dođe pa kad uvatimo da vozimo ove trke. Ne, evo, konj. Ne, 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 jebem ti mater, ti jebem u pičku. Isti na onom drugom. Ma da. Ne, nego izabro si dan, noć si izabro, znaš, i onda kurac. Na namjerno sam izabro. Jebem to usta ti se serem baš da znaš. Da bude malo... Pa daj opet! Znaš, malo da bude jebi ga... Beže. Jedi govno. Trebao sam da znam čim si ti uzor. Evo ga, tu si. Si preskočio pičko, a? Nego ka? Ja sam, evo. Da si sumnjao, ne? A bože zdravio. E, ne pucaj na oca, ne pucaj na oca. Nemoj da, nije ovo ništa lično bilo, ovo je. Samo sam morao da isprobam ove... Kako, da funkcionira i da.
Ne, hoću da vidim da li me usporavaju kad ih ispalim, znaš. Gle! Nekad se. I mene je ubilo na samom kraju koji... Da, i mene. Ne znam koji kurac je. I gledaj koliko me vratio, majke mu ga nabijem. Pa isto di i mene, svih nas isto vraća. I ko je došao prvi, otac. A popušiš mi bre. Evo ću to. Dobar si, ali. Dovoljno dobar. Puši kurac! Ne, ne, konju, ne. Bravo Macola, retardu glupi. Kakva si pičketina od čoveka? Ja. Da, znači... Moa? Da, yes, yes, you are, you are, you are. Usta ti se serem pokvarena, ne mogu da verujem. Zašto sam pokvaren? Zato što si me sjabao, pičko! Pa nisam, pa gledaj, ispred mene si. Stvari, sad se ne ispred tebe, zato sam ja skočio, da ti ne znam. Vidi govna, pičko, čekao sam te na startu, pobegao si. Kao najveća kučka. I poginuo sam. To ne menja činjenicu da si kučka! A kučke treba šta? Karat. Karati! Ti ćeš biti karat! I to lošo. Evo ga, stigo je Macola, je stigo. Kao prevrtač, ali nema veze. Beži. Šta je, Pitko, će me gađaš sa ketle, a? Ti samo vidiš ono najgore u ljudima, razumiješ. Pa čekaj, kaži mi kad smo kod toga što ima dobro u tebi. Pičko, znao sam. Govno jedno govnarsko. Nije, nikad. Ma znam, si duša mala, mukica. Mukica. A duša. Usta ti se serem, razvali mi vrata. Ja? Da. Marketa. Uuuu, yes! Yes, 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 i valjda će proći. Prođi, prebivem ti materu, pipu! Uzao sam checkpoint. Uzao sam checkpoint. Legenda si. Ćao, čao, pičko! Ćao, čao! Uzao sam ga ja, nisam. Uzao si ga kurac. Jesam. Nema, bre! Nema, zna se ko je gazda u ovo selo, evo opet skačem. Jesi pao? Ne! Nisam pao. Ali mi se prsti znoje, brate, mokra mi tastatura jebote. Izgleda sam se usuro od tebe, znaš. Ne, pao sam! Mogu te, napravio sam ti nervozno, a? Da, da. Onako, sam se usirim, znaš. Je, a što se ubio? Pao. Što kako sviram, a? Aj, teo sam da te šornim, ali nisam imao raketle. A, nisam ti, a tada ti se stoka kuješ. Aaaa, kučko si izginuo! Da. Jo, vidi ga! Hahahaha, u Rikvrt sam ušao prvi! Aaaa, pičko! Ugasi. Ne, promenio sam jebenu kameru! Kako sam glup! A, ne, pazi da ovo dole. Jo, moram da prođem preko ove grede, kako sam glup kukurac. Ja, isto. Jo, kako sam glup, a? Preko grede moram da vozim, a? Jo, ne! E, moj Macola, ma... Šta je bilo? Kako smo ti bili? Jo, bože! Drži i spavn dok si u vazduhu, da te spavne brže. To je radio. Kako smo retardi. Jao, bože. Nisam. Ne, ba, gde sam uspio. Ne znam kako bi uspio uopšte ovo, znaš, možda, ej, a možda mora da se zaletimo samo, znaš, sine. Mogu te, da. Ovako, sad dole padamo. Ej, dole ima neki, dole je checkpoint.
To je to, pile! A! Ubio si me, zamisli ti si mene ubio. Kako sam te ja ubio, ne vidim da se bavaš, bi imao na snimku sve. Gle! Kako si glupa! Da, opet si fulo. Da, kako nisam. Aj, ja sam fulo, to tješi. Da, je boli me kurac više. Evo, šta sad? Da! Udario sam u cisterni i menu. Mora da propadneš dole u ovo zeleno, znaš. A znam, da, unutra kroz sredinu. Ne, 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 ne. Ja sam pao u ripu. Ja sam te gurno. Ti ga ne usrani. Slučajno, slučajno, nije namrt. A ne, jebem ti mati. Da, u to, to, ne! Jebem si. Ma daj, ne, sad ću probao preko. Jebate, zato je ovaj pederski kuješ motor, sve kriv je. He, kako sam glup kao kurac. Da, ovo sam ja vidio što si napravio. Pazi. Pa ne, pa ja sam se sad nabio ono, ono si ti razio kuješ i umro. A uletao sam malo pre ovde, bre! A daj, uletao sam malo pre bio. Petio. Gledaj, gledaj budalu, gledaj majmuna mutavog. Jebem te. Zvao se. Gledaj, gledaj idiota! Jo, brate, ovo je da teško mesto. Ja, dobro, dobra mapa. Gledaj, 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 gledaj. Gledaj, gledaj, idiota! Prešao sam, pičku. One man, one desire. Pa da neću stanem ovdje do kraja. Aaaa! Pička došu. Pušiš mi kurac! Usta ti se serem. Pederčino! Gledaj, gledaj. Ja baš volim kad jezdim kroz vazduh ovako. To je zbog ove jebene vune. Opet si mi mazo gume sa slaninom, pičko, znam. Vidiš kako ja svirnem kad sam u vazduhu. E da jebote, moguće sam toliko jebeno retardiran. Da. Da, toliko. Da, moguće. Evo ga, evo ga! Ne! Kako da ja sad skočim tamo, car, pa jesi ti normalan, jesi ti normalan. Ja ne moram ni da srećam smešne trenutke, od ceo video, brate, ja pravim sranje. Evo opet! Sam iskinuo. Yes, došao sam tu. Kako se ja popnem tu gore? Popušiš mi, bre. Govno jedno. Daj, na bolje da ne dođeš tu, car. Gle! Ovdje ako dođeš... Još ću da se smorim, a? Da. Lupa izbica. Koji shit! Ajde, uđi! Dobre, dobre! Ne, ne, nije dobro. Da, ovdje ima limit do kad treba da pređeš i benu igru. Nema, ali ako ima, mi ćemo ga probati. Da, evo. Mislim da sam našao rješenje. Ne, glupane, glupane, jedem ti mater, pizde. A što mi psuješ majku odmah? Šta sam ti ja uradio? Što si odmah takav bezobrazan? Bravo, idiote, retardirani! Ne, mislim da mi je najveća šansa da vozim preko ove jebene grede i to je to. Ja sam preko grede tešao, ja sam preko grede tešao. Pa ja razmišljam da pređem preko grede, sad ću ovako. Aaaa, evo ga! Ne! Pa nemoj sad da fulaš, mamu, ti jebem u pičku, iz prvog sam prešao! Samo se zaleti kod stoka i to je to. Ma da. Druge nema. Kakav si? Nema, prođem sve i padnem prijezno. Tek ponika, jebe ti mater. Kakav sam glup kao kurac. To smo utvrdili, dalje. Puši, ja imam u 8 sati live stream danas. Dobro, šta sam htio s tim reći? Ništa, samo kažem, da se blamiram. Da ćeš ovo igrat ili? Pa možemo. To onda možete. Uhuuu! Ajde sad, pičko! Ja ne mogu da po... Puši, kurac, bre! Sranko, sve si ti ovo igro.
A da, jesam, jesam, naravno. Of course. A prošao sam prvi put, ne mogu da verujem. E, nema, sad ću, sad znam šta ću da... Ako ga zaletim previše, onda ću da udarim u ono sranje, razumeš? Ali eksplodira, znači, morat ću zaletiti, ja sam iz boka nekako se zaletio i... Evo ga, ne, opet! Uopće nisam pao gore na rampu, samo sam prošao kroz ono žuto. Pa ja bi to voleo kad bi mogao, da. Evo ga, jebem ti mat... Ja mislim da sam ti sjebao checkpoint. Kako da si mi sjebao checkpoint? Zato jer kad sam sad slikao na njega, se raznesao sam u traci. Evo ga, daj mi checkpoint i meni! To! Dobio sam checkpoint. Ušiš mi kurac. Imam snimljeno kako si dobio checkpoint. Kad? Sad, pogledao sam baš prema tebi. A sad ćeš se ovdje iskarat, tako da... Šta? Gle, ooo, udario sam u vrata, ubio sam se. Ja, čuti ga sam... Koliko tu gore sad skoči? Nikako. Ne znam sad će ti imati. Jebeni kontejneri. A, ne! A ne, mi jedemo, igramo. A koliko imamo lapova, izvini? Pa, do jaja, brate. Znači, igramo do 10 ujutru, imate. Dobre, boli me kurac usta checkpoint. Da, idemo dalje da vidimo. Ovde sad treba da preskočim, to će da mi kažeš. Da. Hehehe, jebem ti mater, kako ovo da preskočim? Ide skroz desno od kontejnera, skroz desno uz kontejner. I na onu, na onaj hepek ispred što je... Kad dođeš do njega, digni ga na zadnji kotač. Kako se beše digne, na pet ili na osam, na pet? Na pet. I onda se na ovaj... Evo ga! Na zidiću moraš biti, ne smiješ gore se popet, nego na zidiću moraš biti. Na zidiću sam, brate, ali kako se popnem? Ne, ne, znači, ti si se popao na zgradu, ali moraš na zidić, na zidić baš. Majke ti. Pa jebem si oca, si jebe, ne mogu da verim. Jebem mu mater, ko napravi ovu glupost? Dobro, vidit ćeš. Kad odeš tudi sam ja, koji... Opa! Dobre, daaaaaa! Daj, bre! Ali dobre. I u tom videu... Uspio sam. Puši kurac govno jednu padursku, a? Uspio sam. Ne, nema checkpoint, ima te. Metal u checkpointa sam, pa... Mogu vjerovati, jedan ti mater, bolestni, jedno... Ne! Jebem te usta, te jebem! Valjava. Vrljava, žvaljava. Wrong way, sad. Gle, idiota! Bože i mali te, bože. Sad ću ja da ga nađoljam, našašoljim ovde, pravo da zidu. I onda po zidu, ali ne znam li ti vidiš ovo ispred... Vidim. Perno, meni je bila čitava, vidiš, ja sam je raznesla. NE! O, najbolje uopšte da ne stajem, razumeš koliko ja provaljujem ovo sve, brate. Da, pa ja nisam stajao, ja sam sve pod gasom prošao. Ti sam došao gore, odmah gas, daska i... Samo što se ti okrećeš, flipaš se na bok, ne znam zašto. Ne znam. Mazo si mi gume sa slaninom, pizda ti materija, neću priznaš. Pičom, guščom, mačićom. Da. Sad ću da te karam. Ne, mora da se nacentrira lepo. Rekao sam ti sad, moraš ići to gdje. Ma znam ja šta si ti meni rekao, pičko, namjerno si mi to rekao. Pa da nisam, još bih gratio tamo po onom krogu usrano. Puši kurac. I kako letiš tamo padaš, šta radiš to koji kurac? A nisam šta radim, vidit ćeš šta radim kad dođeš tu. Znači ga kurac tu! Nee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 e
A gdje smo ti prvi live završili? Evo ga, to! Jebena kamera mi jebe, razumeš? Ajmo vidjeti taj jump. To! Ajmo! To macola! Yes! To! Čekaj. Gdje sad treba da skočim? Jesam vrlo gore. Checkpoint. Da, nisam još. Pa ovdje sam gore na ovom crvenom, vidiš. E, vidiš gdje sam? Vidim sad.
Pa na ovoj crveno-beloj kutiji šahovnica ova jebote. Hrvatska kutija. AAAA! NE! NE PONOVO MAJKU TI JEBEM! Da, a sad će bude da jedan. Ja sam tu gore skočio, znaš? A znam, da, od sad... Uhu! U kontejner, kontejner! Ko će na kontejner? Promašio sam ga. A ti skačeš u kosu, šta hoćeš tako da skočiš? Pa vidiš da ima tu puno kontejnera. Ne, previše se skoči, previše se. Aaaaaa! Pičko me da ja isto! Jo, ko je ovo sranje, brate? Gde smo izabrali ovo, a? Ti si izabrao, caro, mislim mi. To, ne! Ne, previše skoči, previše se zaletio, ja ne kužim. Da, da, ali kako možeš da znaš da si zaletio previše, brate? Pop, o, znam. Evo, ma zaustavi se, pas mater. Ne, mora da si ide skroz gore, da znaš. Mora, ne mora. Ma, samo gore cepaj, sad će viš. AAAAA! Ne. Ima cola retardu jedan. Ne možeš skočiti na onu šahovnicu od uda, nemaš dovoljan zavod. Ma skočio sam bre, ja malo bre. A nemaš dovoljan zavod. Ma kako nemam, evo mi idem na šahovnicu, AAAAA! Skoči. Za malo, malo pre, sad će viš bre. Skočio sam malo pre, znam šta ti pričam. Gledaj sad! Wuhuuu! Je, kurac, nisam. Ne znam kako sam malo pre. Ne treba, jer si doletio. Da, moguće. Ima si veći, veću ravninu. Hoću brzinu ti postigo, kako to gledaj već. Ne za malo! Jebem si mater tja, daj bre! Dare, ja sam ovdje već... Koliko si ti bio tamo? Sad ćemo opet da ga sjebemo. Ne tu brale, nego ovdje gore! I onda ga smotaš lepo! Evo ga! Ti uspio? Ne. Ovo tačno ne mora da se seče videoklip, razumeš? Ovo je toliko... Jebeno, evo ga! To, pičko! Zaglavio sam se, ne! Preskočio sam. Ja sam. O ne, kontejner ne usio. Tega, gore si. Ne, opet kontejner! Preskočio sam malo pre bio i nije bio checkpoint. Checkpoint je tamo. Uhuu, evo ga, vidi ga! AAAAAA! Čekaj, gde je checkpoint? Levo, desno ili tu pravo, gde smo kakav? Lijevo, lijevo. Uuuu, pa ne bi onda ni uzeli checkpoint. A čekaj jebote, ti vidiš ovo pored nas jebote bog. Mi smo otišli kreteni glupi. AAAAAA! Evo ga kontejner! To! Ne! Šta pored nas, care? Pa pored nas ona druga staza, kako da se tamo preskočimo, majku mu jebe, vidiš ovo levo? Pa tamo moramo doći, care, je. Pa da, ali da smo mogli da prođemo ovde nekako. Nismo. Za malo, za malo. Alo?